mi se ladio, pitam se što sam uopšte ustala iz kreveta danas. Kiša rominja prozor mi zamagljen i ništa ne vidim na polju. I kad bih mogla sve bi bilo sivo, al tvoja slika na mom zidu podsjeća me da nije baš tako loše, nije tako loše. Čaj mi se ladio, pitam se što sam uopšte ustala iz kreveta danas. Kiša rominja prozor mi zamagljen i ništa ne vidim na polju. I kad bih mogla sve bi bilo sivo, al tvoja slika na mom zidu podsjeća me da nije baš tako loše, nije tako loše. Dragi Slim, pisao sam ti, al se ne javljaš. Ostavio sam broj, pager fiksni, sve na dnu. Poslao sam 2 pisma još u jesen, mora da ih nisi dobio. Verovatno neka frka u pošti ili tako nešto. Nekad žvrljam adrese, al hajde jebi ga, šta ima brate? Kako je ćerka? Moja riba trudna, bit ću i ja ćale uskoro. Ako bude ćerka, znaš kako ću je zvati, zvaću je Boni. Pročitao sam i za tvog ujaka Ronija saučešće. Drugar mi se ubio zbog neke ribe što ga nije htela. Znam da ovo slušaš svaki dan, al ja sam ti najveći fan. Imam i one underground stvari što si radio sa Skamom. Sobu punu tvojih postera i slika, brate, sviđa mi se i ono sa Raukusom. To je bilo baš mrak. Uglavnom nadam se da ćeš ovo pročitati. Javi se samo da ćaskamo, tvoj iskreno najveći fan. Ovo je Stan. Čaj mi se ladio, pitam se što sam uopšte ustala iz kreveta danas. Kiša rominja prozor mi zamagljen i ništa ne vidim na polju. I kad bih mogla sve bi bilo sivo, al tvoja slika na mom zidu podsjeća me da nije baš tako loše, nije tako loše. Dragi Slim, još se nisi javio, niti pisao, nadam se da stigneš, nisam ljud. Samo mislim da je sranje što fanovima ne odgovaraš. Ako nisi hteo da pričaš sa mnom posle koncerta, nisi morao, al si mogao bar autogram da daš Metju. To je moj mali brat, brate, ima samo 6 godina. Čekali smo te na onoj ladnoći 4 sata, a ti si samo rekao ne. Baš bez veze, brate, ti si mu jebeni idol. Želi da bude kao ti, više te voli i od mene. Nisam toliko besan, samo ne volim da me lažu. Sećaš se kad smo se sreli u Denveru, rekao si da ćeš mi pisati ako ti pišem. Vidiš, slični smo na neki način, ni ja nisam znao. Oca varao je kevu i stalno je tukao. Mogu da se poistovetim sa onim što pričaš u pesmama, zato kad imam loš dan pustim ih i odletim. Jer nemam ništa drugo, to mi pomaže kad sam u bedaku. Čak sam istetovirao tvoje ime preko grudi. Nekad se isečem da vidim koliko će krvariti. To je kao adrenalin, bolje kao iznenadni nalet. Vidiš, sve što kažeš je istina i poštujem te jer si realan. Moja riba je ljubomorna jer pričam o tebi non stop, al ona te ne zna kao ja Slim, niko te ne zna. Ne zna kako je bilo ljudima kao mi dok smo odrastali. Moraš da mi se javiš, brate, bit ću ti najveći fan kojeg ćeš ikad izgubiti. Iskreno tvoj Stan PS, trebali bismo biti zajedno. Čaj mi se ladio, pitam se što sam uopšte ustala iz kreveta danas. Kiša rominja prozor mi zamagljen i ništa ne vidim na polju. I kad bih mogla sve bi bilo sivo, al tvoja slika na mom zidu podsjeća me da nije baš tako loše, nije tako loše. Čaj mi se ladio, pitam se što sam uopšte ustala iz kreveta danas. Kiša rominja prozor mi zamagljen i ništa ne vidim na polju. I kad bih mogla sve bi bilo sivo, al tvoja slika na mom zidu podsjeća me da nije baš tako loše, nije tako loše. Čaj mi se ladio, pitam se što sam uopšte
Ustala iz kreveta danas, kiša rominja prozor mi zamagljen. I ništa ne vidim na polju, i kad bih mogla sve bi bilo sivo. Al tvoja slika na mom zidu podsjeća me da nije baš tako loše, nije tako loše. Dragi gospodine, previše sam bitan da zovem ili pišem fanovima. Ovo je posljednji paket koji ti šaljem. Prošlo je 6 meseci, a još nema odgovora. Zar to ne zaslužujem? Znam da si dobio moja posljednja 2 pisma. Adrese su bile savršene. Ovo je moja kaseta koju ti šaljem. Nadam se da ćeš je čuti. U kolima sam sad, vozim 100 po 10 na autoputu. Hey Slim, popio sam flašu vodke, hoćeš da vozim? Znaš onu pesmu od Phil Collinsa, In the Air of the Night? O tipu što je mogao da spasi onog drugog od davljenja, al nije. Onda je Phil sve video pa ga je pronašao na koncertu. To je kao i ovo, mogao si da me spasiš od davljenja. Sad je kasno, nagomili sam tableta, ošamućen sam, a sve što sam hteo je bilo jebeno pismo ili poziv. Nadam se da znaš da spod posle tvoje slike sa zida. Voleo sam te Slim, mogli smo biti zajedno. Razmisli, sad si sve upropastio. Nadam se da ne možeš da spavaš i da sanjaš o tome. I kad sanjaš, nadam se da ne možeš da spavaš i da vrištiš o tome. Nadam se da te savest izjeda i da ne možeš da dišeš bez mene. Vidiš Slimu, čuti kučko, pokušavam da pričam. Hej Slim, to je moja devojka, vrišti u gepeku, al nisam je prerezao grkljan, samo sam je vezao. Vidiš, nisam kao ti, jer ako se uguši patit će više, pa će i ona umreti. Moram da idem, skoro sam kod mosta. O sranje, zaboravio sam kako da ovo jebote pošaljem. Čaj mi se ladio, pitam se što sam uopšte ustala iz kreveta danas. Kiša rominja prozor mi zamagljen, i ništa ne vidim na polju. I kad bih mogla sve bi bilo sivo, al tvoja slika na mom zidu podsjeća me da nije baš tako loše, nije tako loše. Dragi Stan, hteo sam da ti pišem ranije, al sam bio zauzet. Kažeš da je tvoja devojka trudna, u kom je mesecu? Vidi, stvarno mi je drago što bi tako nazvao ćerku. Evo autograma za tvog brata, napisao sam ga na starter kapi. Žao mi je što te nisam video na koncertu, mora da sam te promašio. Nemoj da misliš da sam to uradio namerno da te iskuliram. A šta je to što si rekao o sečenju vena? To sam rekao iz zezanja, brate, hajde, koliko si ti lud. Imaš neke probleme Stan, mislim da ti treba psiholog da ti pomogne, da se ne odbijaš od zidova kad si u bedaku. I šta je to o tome da smo mi trebali biti zajedno? Tako stvari će me naterati da neću hteti ni da te upoznam. Stvarno mislim da ti i tvoja devojka trebate jedno drugo, ili možda samo treba da se bolje ponašaš prema njoj. Nadam se da ćeš pročitati i ovo pismo, nadam se da će te stići na vreme. Pre nego što se povrediš, mislim da ćeš biti dobro ako se malo opustiš. Drago mi je što te inspirišem, ali Stan, zašto si toliko besan? Pokušaj da shvatiš da te želim kao fana, samo ne želim da uradiš neku glupost. Video sam neku vest pre par nedelja koja me je šokirala. Neki lik je bio pijan i odveza auto preko mosta. Ima je devojku u gepeku, a ona je bila trudna s njim. I u kolima su našli kasetu, al nisu rekli kome je bila namenjena. Kad bolje razmislim, zvao se Ti si to bio. Prokletstvo.